Oči Beograđana i nadležnih bile su uperene u kran koji se u toku jučerašnjeg dana pomerio za nekoliko milimetara i sve vreme je pretila opasnost od njegovog rušenja. Da bi se demontirao kran koji je visok 30 metara i težak 1 tonu, bilo je potrebno da tehničke ekipe postave sajle i obezbede temelj kako bi mogla da se izvrši demontaža. Posao je uspešno završen u toku noći, što je omogućilo da saobraćaj u tom delu Beograda ponovo profunkcioniše. Posle nepuna 24 časa od incidenta u Takovskoj ulici, ova prometna Beogradska ulica je u potpunosti prohodna za saobraćaj. To znači da su na redovne trase vraćene sve autobuske i trolejbuske linije koje prolaze ovim delom Beograda. Kada je prestala opasnost po bezbednost stanara u Takovskoj i okolnim ulicama, ostalo je da se razreši problem u vodosnabdevanju. Zbog pucanja vodovodne cevi koja se nalazila ispod krana, stanovnici okolnih zgrada i dalje nemaju vodu. 4 cisterne Beogradskog vodovoda i kanalizacije neprekidno se smenjuju pošto je temperatura i dalje u minusu, a ekipe na terenu daju sve od sebe kako bi kvar sanirali u što skorijem roku. Gradski sekretar za poslove odbrane, vanrednih situacija, komunikacije i koordinaciju sa građanima Darko Glavaš kaže da će nadležni sekretarijat i Beogradski vodovod i kanalizacija podneti krivične prijave protiv odgovornih koji su postavkom krana ugrozili instalacije koje se nalaze ispod njega. Gradska uprava osuđuje ovakve poteze investitora koji ugrožavaju snabdevanje sugrađana energentima i preduzeće se sve zakonske mere kako bi se onemogućilo dalje ugrožavanje i snabdevanje građana, ističe Glavaš, i dodaje da se trenutno izvode radovi na blombiranju oštećenog mesta kako bi voda stigla do potrošača. Na taj način nećemo definitivno rešiti problem i to će biti samo privremeno rešenje dok izvođač ne ukloni osnovu krana i dok ne razbije beton. Instalacije su pogrešnim radom na gradilištu kompletno zacementirane u noseći zid gradilišta, odnosno u potporne zidove, objašnjava Glavaš.